Izveštaj šumarsko-lovne inspekcije za prvi kvartal. Izvršeno je ukupno 33 kontrola, tom prilikom je oduzeto 147 metara ogrevnog drveta i podneto je 17 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv nadziranih subjekata koji su vršili bespravnu seču i bespravni promet posečenog drveta. I što se tiče rada vodene inspekcije, vodni inspektor je u izveštajnom periodu izvršio 16 redovnih nadzora, 10 vanrednih i jednu kontrolu. Od toga je bilo ukupno inspekcijskih nadzora nenajavljenih 27, 5 službenih beležaka, doneta je 6 rešenja i 16 dopisa. A kontrole su rađene u oko uređenja vodotoka, zaštita od štetnog dejstava vode, korišćenje vode, zaštita vode i sve ostalo što podrazumevaju vodni aktni i vodne knjige.